Dobrodošli dragi moji, drage moje, na moj YouTube kanal, sve vezano za seriju Emanet ili Fatalna ljubav i druge turske serije imate na mom kanalu. Ova jedna fotografija koju sam našla je zaista jedna hit fotografija. Svi dobro znamo našeg dragog Halil Ibrahim Džejhana kao jednog beskrupuloznog namčara koji jednostavno ne zna šta je ljubav dok ne upozna silu. Ali to je totalno sada priča za neku seriju. Ali ovo je priča o privatnom životu Halila Ibrahima Džejhana i kako je izgledao pre nego što je prihvatio ulogu za seriju Emanet, gde je zapustio bradu i ponaša se baš kao pravi naš dragi Amidža Jaman. Halil Ibrahim je izgledao pre totalno drugačiji nego što je na ovaj snimcima u seriji Fatalna ljubav ili ti Emanet. Neki kažu neprepoznatljivo izgleda. Neki kažu lepše mu stoji brada, lepše mu stoji gard Amidže, neki kažu lepši je bio davno pre. Halil Ibrahim Džejhan ima 35 godina, a kako se vama čini, da li je lepši bio pre ili sada kada tumači lik Jamena u seriji Emanet sa bradom i sa njegovim namrgođenim stavom? Šta vi mislite?